Dobar dan, današnja sportska tema je tenis i iskoristit ćemo priliku da sa jednim od učenika pričamo o tome. Ćao, reci mi, koji veliki teniski turnir nam sledi uskoro? Sledi veliki turnir Wimbledon. Wimbledon, tako? Reci mi, Wimbledon, šta je Wimbledon? Znaš nešto mi kažeš o njemu? Wimbledon je igra se u Londonu, na Engleskoj, i Wimbledon je jedan u četiri Grand Slema, je tako? Dobro, dakle, igra su u Londonu, u Engleskoj, da li je to neki nov turnir ili je to... Najstariji turnir. A reci mi, za Wimbledon, znaš neke specifičnosti, po čemu je on specifičan? Pa, igrači i igračnice moraju da budu u belom. U belom, je tako? Zato što tenis je beli sport. Tenis je beli sport zbog toga, je tako? A reci mi, znaš koja je podloga na tom Grand Slemu? Trava. Trava, bravo. A reci mi, jedno teško pitanje. Prošle godine ko je osvojio Wimbledon? Novak Đoković, muški konkurencija, a ove godine ko će da osvoji? Novak. Bravo, hvala.